Setterio! Da, igramo Setterio. Tako da, ajmo! Ajde, više, ajde, krećemo se. 1000 i nešto nam je skor. Znači, da si supa. Daj meni tu hranu, daj meni. Sad ćemo upšir. Da ćeš da se spusim, da li? Ne mogu, ne mogu! Moram da promijenim skin. Ne može to tako. Mora tu da dođe moj drugar. Jelly! Yeah! Mama! Kucaj se bre, moramo smisliti neko ime. A to je genijalno dobro. I 5 uzvičinska. 4 koliko već. Ljudi, da, zaboravim se vam kažem, želeo sam da uradim challenge, da celu epizodu bukvalno igram na low grafici, da vidim kako će da mi izgleda. Tako da, ajde da vidimo. Iako je neki cheater, znači to cheateri pošalju tako ti samo idu pravo. Znači, ne možete da verujete vi. Ne mogu da verujem. Buljava zmijetina. Buljava zmijetina. Ali to moram da promenim skin za bunjava. Ovo. Nekako mi je čudno, ali stvarno buljava zmijetina. Znači, buljava, ovako, vidiš, buljava, zmijetna, smrdljiva, govnava, jebena, zmijetina. Znači, ubijam. Ja ću uzmemo malo hrane, što ima ovdje. Znamo da je ubijem, nije bi imao majku, zašto nisi umrla. Ne sad friend drop, nemoj. Ne mogu više da dignem na lovu, nego deha i grafika. Ko ljudi, šta sam teo da pričam. Ako vi želite, da, vidite FIFA 16 Ultimate Team na Tempo Fronte, zato što jebeno me mrzite skinem na kompjuter. Jer ne znam odakle da skinem. Dajte, nisam ubio mamuti. Ko su bili mamuti? Su bili mamuti. I ja tebi. Ujde, ubio sam je ovo. Nemoj sada friend dropaš. Jebem ti frap smatram. Sam ne vidio da sam ubio ovo ubio časno. Oh, das ist big! Ja, das Seite, ja, ist big! Ne trči. A ne, moj friend! Drop! Pička li ti materina? Internetska. Ti be mater. Nema, moram da umrem ili stavimo ovu grafiku. Znači nije friend dropovao dok je bilo na low. Cijel dan sam danas igrao na low. Zanimljivo mi je onako recka, ćemo nekako po meni zanimljivije. Ajde ti, moga bi ti, valja se ti da umreš.
Obonac sunca. Šta je to malo rane zemlje? Jao, grafika. Jesi morao i to jedno pička li ti materina? Pička materina. Smrljava. Gledajte sad kako nema frame drop. Da, ali je udvrlo. Nije odvratno ono do jaja, malo reckavo. Nije zmija glatka. Nego je rijeckava. Ajde, možeš toliko da spidaš, brat. No, našao sam. Ispala!